Od Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Istene stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je otići, zar ne? Lako je, lako je kad ruši se sve i čini se da nema niže. Hrabro je ostati i bori se se. Treba popisati sve ono. Ti ideš na predavanje ili? Neću još idem na predavanje. Zašto? Pa rekao si da su dobri. Momo, zašto nećeš da ideš na predavanje? Biće ti lakše, čoveče. Kad sam se pojavio tamo, prvo su mislili sam profesor. Onda su provalili da nisam. Su počeli me zovu Ćale i matori. Neću. Šta te briga, bre? Šta ti? Malo su te zafrkavali, šta? Treba da ideš na ta predavanja. Hvataj beleške. Uostalom, uvek možeš da pitaš profesora. Profesor 25 godina mlađi od mene. Momčilo. Imam dvoje dece, ubiću se. Dobro, ne moraš da ideš više na predavanja. Samo mi je žao da se mučiš sam. Što ima se mučim sam, bre? Valjda mogu sam za šesticu da naučim. Ne misliš li da ću ganjem neki prosek sad posle 20 godina? Gledam da prođem samo. Idem, imam škort. Jesi pojela obe prženice? Jes. A jogurte si popila? Jesam. Onda možeš da ideš. Idem. Unesi onu užinu što sam ti napravio. Ponela sam. Ne znam zašto je pravim tu užinu, valjda je ona jede. Sve mislim da to jedu neke mačke oko škole tamo. Ćemo ti premalo pretežiti. Ne znam šta da radimo s njom, a? Ne znam. S jedne strane sam besna na njom, a s druge mi je žao. Ne znam stvarno. Ne znam. Sve računam, valjda će ta kazna da joj otvori oči. Valjda će da vredi nešto to što smo kaznili. Slušaj, sve je bilo u redu dok se onaj Bilmez nije pojavio. Ona je bila bre najbolje dete na svetu. Tako sam i ja te pokvarila. Dođi vam. Zakiraj se. Biće sve u redu. Ajde. Oh. Evo, žuri nešto. A jel si ti dalje ljut na mene? Ne, ne, nisam, što bi bio ljut. Ali nisam ti stvarno ništa uradila. Znam da mi nisi ništa uradila, šta ti je? Žurim nešto, samo da... Zeko, vidim, ignorišaš me. Ma čini ti se, bre, žurim nešto. E, bebiša. Reci. To sam samo ti se izvinim za ono što smo ruknuli Arsiću da si ti upisala ocenu. Ma da, Jogi, sve je okej. Okay. Stvarno? Ne, ali... Ajde, gledaj kao da jeste. Čuo sam da ti je propala kombinacija sa Aleksom.
Kako to misliš? A ono, on kaže da si komplikovana. Znaš da on ne voli da se cima zbog griba. Ma, voli to. Hoćeš da znaš zašto ti izbegavam? Izbegavam te zato što ne mogu više da se... Ale potre nije prelaz. Deram na tebe i... Mislim, prvo ono sa žurkom, pa dnevnici, pa ocene. Pre ponašaš se, bre, nenormalno, ja ne znam šta da ti kažem. A što imaš ti nešto meni da kažeš? Prvo, ti ne treba tu da se mešaš. A drugo, nisi bio u školi tad, kad je bio taj čas, onda otišao si sa žurke ranije. Ne vidim razlog zašto se mešaš u to. Zašto se ljutiš na mene? Zašto se ljutim? Zato što si me... razočarala. Mislio sam da nisi kone. Rade što. Sve rade zbog tamo nekog tipa i... Koliko vidim, on te još žešće ignoriše. Ja i ne tražim, eto, da on priča sa mnom. E pa, nemoj to više ni od mene da tražiš, okej? Okej. Šta ti je sad? Šta je bilo? Ma ne pitaj mi ništa. Bevo. Za svaki feromagnetik potrebno je, važno je, znati maksimalni koeficijent magnetostrikcije i tehnički koeficijent dilatacije. Ne. Aranžman obuhvata dva noćenja, plus doručak, plus večera. Uračunate su sve karte, prevoz, Milkane. Hoteli su visoke B kategorije. Imaćete vremena malo i da šopingujete. A uveče, poslednje večeri, organizujemo ludu žurku u diskoteci. Mogu misliti kakva vam je diskoteka u toj Selendri. Ma, brate, ako puštaju narodnjake, može. Kako ćemo sve to stići da obiđemo za dva dana? Pa ono, autobus obiđe krug oko manastira i eto, obišli smo manastir, jupi. Cena aranžmana je 350 evra, po osobi, naravno. Koliko ste rekli, oprostite? 350 evra, kolega. Nekoliko agencija je dalo svoje ponude, ali ovo je zaista bilo najbolja. Oprostite, molim vas, ako ja nekim potpuno... neverovatnim slučajem odlučim da neću na ekskurziju, da li to znači da ja moram u školu ta dva dana ili... Pa naravno da moraš. Deco, ko ne ide na ekskurziju, taj mora da ide u školu. Pa šta je sa vama? Znači, mi treba da platimo 350 evra da ne bismo išli u školu dva dana. Pa ti, dušu, ako nemaš, možeš da se prijaviš za gratis aranžman. Pa nije stvar u tome, nego... A koliko ima tih gratis? Pa jedan, srce. Ali ako ni ti nemaš, onda možeš i ti da se prijaviš i onda vas dvojica podelite taj jedan gratis i platite po pola. A zumeš, Golubović? Sovrlić, Milkane. A šta je sa ostatkom odeljenja kome je cena previsoka? Mislim, realno, kao da ćemo u inostranstvo. Da, sad sam se setila. Ovo je drugo tri odeljenje, jel? A sa vama beše ide onaj slepi dečko, jel tako? Stefan, da. Stefane, gde si? Ovde sam, direktorka. Slep sam, ali nisam glup. A tu si, dušo moja. Pa kako si danas, a? Dakle, Stefane, dušo. Samo bezdušno, molim vas. Kako duhovit dečko. Gde sam ono stala? Da. Dakle, ljudi iz agencije kažu da bi najbolje bilo da ti ne ideš na ovu ekskurziju. Mislim, ko će da pazi na tebe? Pa preveliki je to rizik. Meni je prevelika cena. E pa eto, sve smo se dogovorili. To vidite kako mi lako i brzo dođemo do rešenja.
Koleginice, ja zaista ne razumem zašto Stefan ne bi mogao da ide na ekskurziju. A ko će da pazi na njega? Evo, ja ću da pazim. Vi? Da, ja sam njegov razredni i prihvatam se obaveze da pazim na njega. Uostalom, on je sasvim samostalan i to se i pokazalo prošle godine kad smo bili na ekskurziju u Novom Sadu. Drugarca je direktorka, ovaj Vojislav Ilice isto zove i preziva kao ona ulica u Beogradu gde prolaze trolejbusi. Ajde bre ljudi, šta vam je? Ja je onako svake godine otputujem bar tri puta negde napolje. Kolega, molim vas. Ljudi iz agencije jednostavno ne žele nikakve probleme, ne žele da preuzmu odgovornost. Ali ja želim da preuzmem odgovornost. Vi? Nemojte, molim vas, kolega, nemojte, molim vas. Može da se dogodi, na primer, da vi zaspite dok čitate knjigu, a ovaj ovde počne da divlja sa ovima po hotelu. To se ne može dogoditi. Nemojte. Dušo, jel da bi divljao? Da, da, noću se pretvaram u zver. Pa eto, čujete, kolega. Dečko sam kaže, on se noću pretvara u slepu divlju zver. Dušo, najbolje je da ti lepo ne ideš sada na ovu ekskurziju. Mislim, taj hotel još uvek nije dovršen. Nema još gelendera, da nam ne padneš s neke terase. Ali ja ti obećavam, na sledeću ideš sigurno, ja garantujem. E pa lepo, sve smo dakle rešili. Eto. Vi sad lepo razmislite, idite kući, porazgovarajte sa roditeljima o ovome. Probajte da ih ubedite da je ovo zaista najbolje za sve nas. Mislim, za vas. Sutra se javite kod razrednog koji je sve zainteresovan. A ja vam obećavam jednu ludu i nezaboravnu žurku. Neću više da vas zadržavam. Ajde, lepo radite. Za svaki feromagnetik, važno je znati maksimalni koeficijent magnetostrikcije i tehnički koeficijent dilatacije. To je strašno, koleginice. To je treće što sam želeo da kažem. Kao četvrto, koleginice, agencija je preskupa, a još dozvoljavaju sebi da kažnjavaju mog učenika samo zato što je slep. Kao peto, kulturno-istorijski sadržaj ekskurzije ispod svakog nivoa. A kao šesto, ja se ne sećam da je kolegijum imao sastanak na kome se odlučivalo o ovoj ponudi. Ko je uostalom izabrao ovu agenciju, ovu ponudu? Pa, komisija. Jednočlana i jednoglasno, pretpostavljam. Pa šta ja da radim kad niko osim mene neće da bude u komisiji? Ja sam od uvek bila za timski rad, ali na kraju se sve to svede samo na moj timski rad. A recite mi, molim vas, da li je moguće da niko od kolega nije reagovao na ovako nepovoljnu finansijsku ponudu? Pa reagovali su kolega, reagovali. Samo drugačije. Uostalom, što bi se oni bunili kada roditelji uvek plate ono što deca traže? Ovo je slučaj za inspekciju, koleginice. Pa nemojte, kolega, molim vas. Pa taman ste se ovde zapatili. Je li tako? Ja se nisam zapatio, koleginice. Zna se koji se oblici života zapate, a koji zažive. Da li vi to meni možda pretite? Ne, kolega, ne. Samo vas savjetujem. Pa znate, velika je kriza. Recesija uzela maha. Moglo bi da se dogodi da vrlo, vrlo teško dođete do sledećeg posla. Ili, na primer, da vaša sledeća škola bude negde gde nema Beograda. Ili tako, duša? Zato bolje pusti. Pustite, neka stvari idu svojim toku, tako hajmun. Ovo neće ostati na ovome, koleginica. Arsiću, ne talasaj da... Dobar dan. E pa, dragi kolega, dakle, sve smo se dogovorili. Ajde, šššš. Za svaki feromagnetik, važno je znati maksimalni koeficijent magnetostrikcije i tehnički koeficijent dilatacije.
dilatacije. Žao mi je što ne mogu da vam saopštim bolje vesti, ali gospođa direktor je ostala sasvim ravnodušna na sve moje primedbe. A ja, nažalost, nemam ingerencije niti nad odlukom o izboru destinacije, niti agencije za ekskurziju. Ostajem jedino da vas pustim da radite kako mislite da treba, a nadam se da znate kako treba. Niko ne može da vas natera da idete negde gde nećete i još da to skupo platite. Da. Ajo, šta je ovo? Šta to radite, Srbine, bre, a? Izvinite, malo smo vam oduzeli od časa, pa ne zamerite. Razredni, a zašto ne bismo, recimo, išli u Rim ili tako nešto? Molim vas, razgovarat ćemo o tome drugi put. Prijatno, koleginica. Ma kakav Rim? Mesto da vas vode da vidite divne srpske manastire, naše. Oni hoće da vas vode u Vatikan. Tražite da idete u Rusiju na ekskurziju. Moskva, Petrograd, Kijev. Kijev sada pripada Ukrajini, profesorka. Ma, baš me briga. Ne priznajem ja te granice. E! Vidimo koga ćemo sada. Mene. Čekaj polako. Ajmo još jedan, pa nema još 10 minuta, ne računajući sudijsko vreme. Hajde nabaci to jesu, pa nabije glavom balu u prečku, ajde to je, joj. Pašo, ti još malo pa si inženjer, a? I kako ti idu te statistike, verovatnoće, matematike? Pa vidi, ja to sve znam, znaš. Ali nemam dokaz da znam, zato se drndam oko ove diplome. A statistika šljaka, a? Pa ti bi mogao neku kladionicu, ono, da ideš malo na rulet po kiricu, a? A mogao bi kad ne bi znao statistiku. A pošto znam statistiku, znam da su šanse nikakve, mizer. Sve ovo, sve to su mizer. A bi mogao da mi izračunaš, ono, Liverpool, Fenerbahče? Liverpool, šta? A Liverpool? Meni od Liverpoola zavisi celena plata. Preko, što tako se izračuna na brzinu? Dobre se unesu parametri neki, pa to je ozbiljna priča. A drugo, otkud ti se petaš s tim strancima, zar ti ne igraš domaću ligu? Na koji naši, nikad ne znaš šta će da namesti, smuljaju ono. Ako mi prođe ovaj tiket što sam sad popunio za Liverpool, ja sam dobao 10 soma. Koliko? 10 soma? Čega bre 10 soma? Pa, malo je naši dinar. A, ne. Ljudi, ja stvarno ne kapiram oko čega vi pravite problem već pola sata. Mislim, ono, oko buđevih 350 evra, ste vi bili normalni. To je košta haljinice za moju kucu, mislim. Pa, Laro, to je više od plate mog čareta, mislim. Razmisli kako trošiš pare. Opa, Stefi! Pomatori, šta si to napipao u mraku? Nešto što ti nikad nećeš. Džentlmen, ne priča okolo. Tijena, aj budi malo dama. Ljudi, poenta je da treba da idemo zajedno, kao odeljenje, razumete? A nismo zajedno, zato što pola odeljenja ne ide. Jer je skupo. Pa i Stefanu ne daj. Pazi, Janjice, meni moj Milančić, drugo pet ide i meni je samo to bitno, mislim. Dajte, znači, treba kao svi da otkazujemo, zato što Stefan ne ide. Nemoj ti ništa da otkazuješ, molim te. Ne bi ja podno tvoje nezadovoljstvo. Znači, i Stefan se slaže. Išli bismo svi samo da vi ne smarate i ne kvarite sve. Spas! Deki, aj se sad vrati u kuhinju, molim te, donesi 1 kilo vate i malo džusa da nahranim ovu kvočku ovde. Znači, priča, ubi me, osjećam se gluplje, razumeš? Već sam jela, hvala, srećo. Izvini, molim. A šta bi ti meni rekao o potencijalno, o alfa žilavim matricama ojačanim prepeturadnim čelikom? Alfa žilavim, pa to je neposredno u vezi sa ovim feromagnetskim insuficijencijama koje termički kroz izolaciju i malverzaciju imamo u smislu opšte jedne
dezinsekcije, deratizacije. I... Tata, ćao. Ćao, tečo. Ćao. Što me bre prekide sad? Viš šta si uradila sad? Zašto ti kasniš? 8 minuta kasniš, smo rekli, iz škole pravo kući. U sobu. Tata... U sobu. Jel mogu da pošaljem samo jednu? Ne, u sobu. Ali tata, stvarno... Si pojela užinu? Jesam. Šta jesam? Jutros kad te majka pitala jesi pojela doručak, rekla si jesam. Pa pojela sam... O tome ćemo tek da pričamo. Ajde u sobu. Sam se izlupetao pred ovim detetom, iš čuo? Pa i ti bre, šta ti padne na pa kakve alfa žilave matrice, on šta lupaš? A ne, ne, upali mater. Joj, pa kad su primili gol? Pa šta je, smo izgubili, a? Joj, kobna Premier Ligo, e. Pa znaš šta, ovde pogađaju ko na meteorologiji kod nas na dnevniku. Pa kad je Liverpool primio gol? A otko znam bre, bio ugašen televizor, nisam ni vidio. Ne daj gasi. Da, gasi, gasi. Slušaj, onako je došla beba, a drugo, ja bih morao da učim, znaš. E, a ti se ratuje? Šta li mi se... Ratuje! A, ratuje! Ma meni, bre, čovječe, ja ne znam šta me pitaš. Pa imaš ovde problem za ratovanje. Ma kako ratovanje, bre, da ratujem s tobom, šta... Ja ratujem s ovom rečenicom ceo dan, ne mogu da popamtim ovo. Ne može, moram da radim, znaš. Eventualno možemo popijemo po jedno pivo, ali nema preterivanja. Ajde. A sad ću ja da ti pokažem na mom mobilnom da i šta imam. Furniće, a? Čekaj, sad ću da naći. E, ale, ljudi, mislim, stvarno ne kapiram zbog čega pravite toliko frku. Mislim, ako nemate tih 350 euro, nemojte da kupujete patike ovog meseca i uštedite. Ma dajte, bre, ljudi, ekskurzija je loša i po ceni i po koncepciji. A da, ne gine nam da idemo da gledamo, ono... Kako se zove kad se sasušen čovjek stavi u kutiju? Solarium. Mošti svetaca, budal. Ljudi, ovo je baš, mislim, ono, otkida koliko je skupo, češ. Daj bre, pa zanimate da, ono, Grčka nedelju dana zove pare, šta li? Alo, brate, nemoj u Grčku, jeste normalni, bila sam pre 100.000 miliona puta, ne mogu da idem u Grčku. Ma da, znam, ali znaš šta, ja da sam na vašem mestu, ja bih, ono, ko proveri ove aranžmane i cene, ako ste kao šatro obični turisti, znaš, mislim, ovo je skupo, bre. To, batice, idi zove, proveri mi to. Ajde. Ajde baš, ej, znaš šta, imam brat bolju ideju. E, ajde da ja lepo odem, proverim kakva je to agencija, s čemu se radi, kakva je situacija, pa vam javim, a? Pa dobro, mogu si ono, čisto samo da ih pozoveš. Ma ne, bre, ne da ih zovem, ako su prevaranti, to 100% nekom podiže slušalicu tamo. Nego lepo odem tamo, uverim se u situaciju i vidim, javljam vam sve, a? Ajde ti gledaj na šank tamo. Ej, ajde. Pa gde ćeš ti? Pa čekaj bre, kad se vraćaš, čoveče? E, ne mogu ja njega da čekam, ono, ceo život, kao. Ne, stvarno moram da idem, znači idem u solariju, vidi kako sam bela. E, meni se malo smučila cijela ova priča, žurim na fitness. I ja imam da pijem, trening. Pa što, čekaj, šta je, vlada? Vidi ovo, dobro, ovo nisam teo ti pokažem, ali gledaj sad ovo, vidite ovo. Šta je ovo? Aha, ovo su ti. Ajo, ti ko košakaš kao lopte, pogledaj ti ovo. Ja, baš onako ima. Koji su ovo odnosi? Ali ti više uopšte se ne pališ na ovo, a? Zašto? Kako ne pališ? Pa si se zavukao nešto ovde, sav si mi se stegao. Pa, otišao sam bre u papuču živo bre, znaš šta lečim, kuvam, perem, usisam, da nije tebe... Ajde paš. Ne bi popio pivo, čovječ. Odnosno, 12 piva. E, znaš šta, mnogo mi je drago što si došao. Ti si moj paša i moj drug i moj brat i ja tebe mnogo bre volim. Ja znaš kog te volim. Šta? Ja ću samo da uzmem. I tebe volim, odi vam, dođi vam. Ovo je moja sinčina, veš ti bebu. Beba, ovo je čika, tebe paša. Teč. Dobro, tata, idem. Bebo, kako je škola? Dobro je, tečo. Ajde. Sad popiju jednu na moj račun, a? Znači, ti možeš da dođeš na svoje? Sve bio, ve, ti što dasava si bio, da zbog. Sam bio, ve, panker, ve, pašo, znaš šta si ja radio? Ja sam pljuvao ljude, ve. O, čao,
ja učimo, evo. Nenade? Pa baš lepo što si tako nekako nenadano skratio. Sigurno preslišavaš momu ceo dan. Pa nisam baš ceo dan, Da, pa vidim. Samo ste pola kartona popili. A šta misliš, Pašo, da ostaneš na večeri pa da i drugu polovinu dogrečite, hm? Pa, bebo, šta ima na ovoj školi? Tvoja sestra se sprema, ide na ekskurziju. Ma ja ne idem, kažnjena sam. Kažnjena? Ja sam čitav život bio kažnjen. Stalo neke zabrane, neke sankcije. Ma šta te biga? Zamisli, zabranili da vodimo i našeg druga Stefana na ekskurziju. Znaš li ništa je slep? Što, pa su normalni. A on nas je vratio do hotela kad smo se izgubili u Novom Sadu prošle godine. Još i ova ekskurzija protiv propisa. Razmijen hoće da zove inspekcije, a direktorka ne da jer se plaši inspekcije, razumeš? I zato sad cijelo odjeljenje ne ide na ekskurziju. Koliko to košta? 350 evra, 3 dana. Još ne idemo van Srbije. Mislim, ja ne bi ništa tečno se razumemo i da smijem da idem. To je mnogo je. Pa kad bi naši dva profana... Koliko ima vas u odjeljenju? Nemoj da se mešaš ako ćeš da nas brukaš. Što da nas brukam? Pa ja mogu da organizujem najbolju ekskurziju koja će ući u anale obrazovanja. Tiše malo, čekajte. Čekajte, tiše malo, molim vas. Molim vas, tiše. Ljudi, razredni, molim vas. Da završimo više s ovim. Ako su uslovi takvi da Stefan ne može da ide i da cena ne odgovara svima u odeljenju, mi lepo ne idemo na ovu ekskurziju. Jel' tako? Hajde. Ne znam... Jovane, objasni mi, molim te, čemu se radi. Čekajte. Čekajte. Meni je drago da ste tako odlučili, da su to vaši razlozi. Jedino što će to značiti da ćete, nažalost, te dane morati da idete u školu. Ajde, dajte ljudi 400-500 evra manje više. 400-500. Dobro, dajte, nemojte. Evo, ali sad ćemo. Čekajte, molim vas, sačekajte malo. Sačekajte, Anđela, molim vas. Razredni, svejedno, ja ne mogu da idem. Ja podržavam Stefana i sve je to super, ali ja ne mogu da idem. Ja sam u velikoj depresiji zbog jedne devojke i stvarno ne prijatno. Čekajte. Razredni, ja sam samo htjela da kažem da sam ja uvek bila politički korektna i da sam protiv diskriminacije Stefana, ali ja svakako moram da idem na seminar mladih lidera. Dobro, znamo. U redu je, znamo za taj vaš odlazak u Grčku, to je sve u redu. Ništa, nažalost, onda ovaj put nećemo ići na ekskurziju. Znači, ljudi iz kurira, malo ste normalni. Razredni? Znači, ekskurzije bez. Evo, ja imam predlog. Čekajte, recite, Teodore. Pa, moj deča je rekao da bi mogao on da nas vodi na ekskurziju i da bi ta ponuda bila upola jeftinija od ove agencijske i jednostavno tu spada i polupansijan za dva noćenja i prevoz. Čekajte, to je zanimljiv predlog. Jedino što nisam siguran da bi taj predlog prošao kod direktorke, pošto ona, nažalost, ima neke svoje planove i dogovore. Ali, ne znam, jedino da na ekskurziju idemo samostalno u našoj organizaciji i da to bude preko vikenda. Razredni, moj tečaj je također rekao da bi on vodio i Stefan. O, i mene vratiš među ljudi. Bebo, jel to stvarno ta cena? Mislim, meni baš odgovara. Jeste, stvarno. Moj tečaj se time bavi, pa.
Čekajte, razredni, to je subota i nedelja, to je vikend, ja tad ne mogu, mislim, ja tad mi udarni termin, ja pevam tamo kad se krene Ibarska magistrala za Barevo. Dobro, ako Zdravko peva, onda peva, molim vas. U redu je, u redu je. Dobro. Pretpostavljam, Teodora, da ćete vi, ukoliko vaš teča organizuje ekskurziju, ipak ići. Ne, razredni. Ja sam i dalje kažnjena. I ja sam ovo predložila samo da bi odeljenje išlo. Zarad ovih medikata. Dobro, daćete mi broj telefona vašeg teče, a nadam se da će i edukativni sadržaj ekskurzije biti adekvatan. A sada... Tvrd je orah voćka čudnovata, ne slomi ga, a zube polomi. Odakle je to? Ne, biologija! Ne, je to reklama za pasta. Kocki jedan nije pasta, nego gorski jedan! Pasta za zube. Gde si, Batice? Batice? Batice! O, banje su zakon. Zakon, s pola dana sam se odmorio kod sad. Ej, pazi, to ti je banja za nerotkinje. Znaš kako je ludilo, čoveč? Ej, to je ludilo bilo, kako je mirno i tiho i... Jo, fenomenalno, čoveč. Dobro, bre, otkud tebi ideja da ideš u banju? Otkud mi ideja u banju? Mislim, mi rekao da idem da proverim agencije. Pogledam aranžmane i to, tako bilo? No, dakle ti pare? Da li mi, bre, studentski popust? Imam još onaj indeks, znaš? Ej, pazi, to ti je sve po redu, Biločeće. Noćenje, polupansion, doručak, ej, brate, džemče, puterče, mamilina. Ej, cena, sitnica, sitnica, jedna obična večera u kafani. Jedino škole deru vidim ja, a? Joj, poludeću, Kevin. E, slušaj, trebate vi da se pobunite. A šta smo mi radili u tvojim godinama, čeče? Ej, nešto ne valja odmah, protesti! Ej, brate, šta ste bre sagli glavu ko stoka? Čoveče, znaš šta, ako ne bude nešto jeftinija ekskurzija, brate, nećeš ići. Kratke smo slovom. Znam. Nego, znaš šta, evo ti ovaj račun. Od mog noćenja u hotelu, da im pokažeš kako to košta. Eto. Sti bre normalno bre, ovo može da plati četvrtinu ekskurzije bre, čoveče. Šta sad da kažem ljudima tamo? Ba, ne, ništa. Ne, ja neću da idem danas u školu, nema teorije. Šta bre nećeš? Nećeš u školu? Odlično, Batice, brat ima da ti lepo napiše opravdanje i super. Nego, ajde, idi vidi, tamo nema sapuna u klonje. Kakve su to priče da ti organizuješ neku paralelnu ekskurziju, a? Ma ne ja, direktorka, moj teča. Znate, on se time bavi, pa... A, teča. Vidi... Tebi se manje na ocena iz vladanja. A ti si ta Teodora Protić, jeli? Ona što je svima upisivala pozitivne ocene, a? Da, ja sam. Svima upisivala samo sebi nije. Kakav altruista. Pa nešto ne vidim da je ova kazna baš nešto uticala na tebe. A šta misliš da je malo pooštrimo, a? Zašto? Zato što si prenela svoje nedisciplinovano ponašanje na ostatak odeljenja. I sada mi se svi bune kako im ekskurzija koju ja organizujem ne valja. Ali nisam ja kriva stvarno. Duša. Hajde da se nas dve dogovorim. Onako, drugarski, kao dve odrasle devojke. Može? Evo ovako. Ti ćeš prestati da buniš društvo.
Pa pusti ih. Neka sami misle svojom glavom. Neka sami odluče. Nemoj više da im nudiš tu tečinu ekskurziju. A ja ću da ti popravim ocenu iz vladanja. I da kažem tvojim roditeljima da je samo bila jedna greškica. Može? Pa da, ali kako to Stefan da ne ide s nama na ekskurziju? Šš, dušice. Neka svako rešava svoje probleme. Imaš ti i suviše svojih. Tako, lepo idi i razmisli o svemu. Ispusti malo loptu, što biste vi rekli. Budi cool. Š, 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 š. Hvala. Pa Mićo moje, ljubavi moje, pa si ti meni ručka u salatu, a? Jesu vam, drugarice, direktorka, baš sam se nabokao. I što ono kažu, ja, brate, volim salatu kad je onako prirodna, bez ulja, bez sirćeta, ali me to i nadima, znate. Milkane, zvolite, drugarice, salata je bila za Raymona. Pa, drugarice, direktorka, hoće li meni biti dobro sada, mislim? Hoću li ja da valjam? Valjaćeš, Milkane, valjaćeš. Ajde. Pa sreću moju, pa sad će tebi mamice da napravi novu salatu, ljubavi moju. Ma deki, bre, muči mi u reči tog života, bre. Ona njegove vece nikad se ne sti da ga obriše, moram sve ja. Pa znaš, ponekad mi je drago što sam jedinica, verujem. Ja bih volao da sam jedinica. Lepa priroda. Znači, moj se spava u Valjevu, moj se spava u planinarskom domu, ono, ili može u nekim šatovima, ako se djeci više sviđa, ono, malo neka intimnija atmosfera. To je bebi Tečo iz Alizari. Ma da. Ma pusti Tečo, čoveče, neko, ko je ona riba? Vidi, riba? Da. To je biologičarka Miljana, malo je. Brate, ja ću da je startujem. Džab! Ona se loži na našeg razreda. Ja sam napravio neki spisak nekih znamenitosti, znači ima zanimljivih grobova, ima u Gornjoj Grabovici. Tako dobra prasetina kad se siđe dole malo nizbrdo u Ćosokak, znači to je najbolja u Srbiji. Ima znači nekih, ako deca ne vole, na primjer, masnovo se ide na Gradac da se peca riba, znači vodenica, ono, Sava Savanović, prvi srpski vampir, ako izađe Dekavac, ono, vataj, što, ono, spasavaj se ko može, znači ja sam sa Dekavacem, ono, jedan na jedan. Mene zanima edukativni aspekt ekskursije. Ovo, ima 5-6 manastija i na kuća Željka Joksimovića, Mikija Vemovića, ima, ono, Voja Vrajovića. A mislim, ona se loži na njega, on nju kulira onako muški. On nju kulira? No. On nju? Pa, da. E, ako kulira onako u ribu, pazi, razredni vam je gej 100%. Razredni vam nije gej, nego riba nije njegov tip, razumeš? Čovjek je intelektualac. Intelektualac? E, sad ćeš da vidiš šta radi neintelektualac. Zeko? Ne, deki, stanim. Deki je psihopata, voli se. Dobar dan, šta ćemo da pijemo? Espresso. Ja ću čaj od kamilice. Ja viski. A, se, ti beše zoveš Miljana? Da. Se mi znamo od nekog. Nemam pojma. Batice, mi imamo ovdje jedan ozbiljan poslovni razgovor. Pa... Jesi zapamtio ti viski, jedan espresso i... žalfiju. Kamilica, čaj. Kamilica, da. To ono što smo imali. Brate, opasna riba, čoveče, opasna. A dele kao da si ti njega maltretirao, znaš? Znači, ako uzmemo bus, znači samo za taj dan, i vi se odeknete vaših dnevnica, to možda bude najjeftinija ekskurzija, a najbolje. A mislim, ovo ja ću za ovaj svoj... Evo, hoće donosi ovaj ovo piće? Momčilo, protiću. Do sada ste na sva pitanja odgovorili netačno. Sljedeće pitanje. Šta je to ciklotron?
A, ciklotron? Mhm. Ciklotron. Ciklotron je, kao takav, jedna, to je u stvari naprava koja služi za ubrzanje, usporenje? Ne, elektronska naprava koja služi za elektronsko ubrzanje ne. Ciklotron je čestica koja služi... Joj, tata, ništa ne znaš. Sve mi se pobrkalo. Vidi. Jel, kako ti preučiš ovo? Kako ove gluposti pamtiš, trpaš u glavu? Pa ne znam, tata, ali... Jednostavno ne razmišljam da su to gluposti. Znam, kako to? Kako? Pa ne znam, postoje samo dve mogućnosti. To je da se nerviraš jer nešto ne možeš da naučiš. Ili jednostavno da ubediš sebe da ti se to sviđa što radiš. Razumeš? I onda ako ti se sviđa, ti to u stvari želiš, ne radiš zato što moraš. Kako da želim da znam šta je ciklotron, mislim? Pa ne to da želiš, nego jednostavno... Kao kad se praviš važan. A misliš ono u društvu i to? Pa to, na primer, eto, ako jednog dana budeš radio u toj velikoj firmi, kad položiš ove ispite, pa tamo držiš neki govor. Mislim, razmišljaj tako malo. Ili, kad si tako pametna, šta ti bi da uradiš ono što si uradila? Joj, tata, što me to pitaš? A to sam uradila skroz nepromišljeno. Pa gledaj, u školi nisam razmišljala zato što nisam imala vremena, ono, za ocene. Da sam imala samo 10 sekundi da razmislim, ja sigurno ne bih nikome upisala ocenu. A ovo za žurku, pa to sam uradila samo zato što sam htjela da privučem nečiju pažnju. Ti znaš da ću ja tom nekom da odšrfim glavu kad ga budem uvatio. Pa znam. Ja ću! O, Nenade, što nešto siješ? Mora da si najzad dobio na kladionici, a? Ljubice, pa i ti sijaš. Daću joj tebi. O, Pašu! Pobjeda, pobjeda je naša, bebo, apsolutni trijumf, e. Teča je sredio da cijelo odeljenje ide na ekskuziju. O, pa super, Teča. Ajde ti, Macu, ide u sobu, sad. E, mogu ti reći da ti je biologičarka mrak riba je. Smrzao sam se, ono. Dobit će sertifikat od mene kad budem išla ekskluzije. Ajde, ajde ti, ovaj. Moramo Teče ja da se preslišamo malo, znaš. Jeli? Pa baš bih voljela to da čujem. Ajde vi se tamo preslišajte dok ja spremam večeru. Važi, važi. Vidim, meni ako krene ovaj biznis, biće posle i za tebe, možda batališ o fakultet i o učenje. Hvala, daće Bog, Pašu. Daće Bog. Ali nemoj da zabrljaš nešto, molim te. Ja da zabrljam. Dobro večer. Dobro večer, teta Ljubice. Jao, što su vam divne te lokale. Teta Ljubice, čitala sam u najnovijem časopisu da sada starije dame preferiraju. Divno stoji. Ovako, došli smo vam predamo peticiju kojom vas molimo da bebu pustite na ekskurziju. Znate, naše odeljenje se organizuje... Iako dirljiv, vaš govor je beskoristan. Teodora je kažnjena. Jedino ako hoćete da uđete, imamo gosta na večeri. Ne, hvala. Idemo. Doviđenja. Doviđenja. Evo, ovo je za tebe. Hladno su potpisali peticiju, pa klinci su super. Sam ne znam šta misle, da na to neću moći da im kažem ne. Teodora je kažnjena do nove godine. Dobro, vidit ćemo za to još. Idem ja. A gde ćeš sad ti? Sad čekaš malo. Ba idem, teo to sve da organizujem, teo kačim telefone, teo promijem frizuru. I vi stvarno mislite da ona ne treba da ide na ekskluziju? Ne znam. Evo, kako mama bude odlučio, tako neka bude. Razgovarali smo nas dvoje. Vidjet ćemo još.
A što se ti mešaš? Pa ne mešam se. Sam upoznao tog njenog raznog, pa on je čovjek totalni udav. Će da im daje neke lekcije tamo, da oni nešto uče na ekskurziji i posle toga da ih ocenjuje ovamo na nekom kao testu. Pa ona nije ni svesna da je i dobro prošla ako ne ode na ekskurziju. Ajde, idem. Izvini što te ne pratimo, nemoj se ljutiš. Ti si naš. Ajde, čujemo se. Svima? Zaboravio sam jednu repliku. Ako hoćeš i ovu prvu repliku, ja se nisam zapatio. Mislim da sam zeznao. Ti si moj vražio. Nisi ti seljak. Evo ja mislim da je sjesto. Čekaj da rasporedim ovo jedna pačka leba da izgleda i više. Aksija! Pada, evo. Tom Hanra. Znam, zbunio sam se. Znaš li, kako je to bilo kad ste... Stani, jel može ovako? Gdje pa sad smrcu? Nije pasta, nego gorski mjenac. Zato što pola od dena... Kako se zove ono kad se... sasušen čovek ubaci u kutiju? Solarium! Ubit ću te! Ja sam sad malo zeznuo. Bilo vam i ubija muve na glavi. Velika je dilema, si normalan. Šta su drugi? Idem. Te. Poljubim, pa ću ti reći.